Tokom proteklog vikenda plesna škola Jump organizovala je novogodišnji koncert. Plesna škola Jump tradicionalno je organizovala novogodišnji koncert za decu i roditelje. U prepunoj sali Hrvatskog kulturno-umetničkog društva Vladimir Nazor ova manifestacija konačno je održana i 8. put. Željka, još jedan tradicionalni koncert plesne škole Jump. Jeste, eto, dočekali smo i taj dan naš zvanično 11. I naš novogodišnji koncert i stvarno smo jako uzbuđeni i deca i gosti i publika, roditelji i taš čekamo da počne. Šta nas očekuje? Ples, zabava, muzika, svašta nešto iznenađenje koje ne sam da otkrivam, to će svi da vide, uglavnom dobra zabava. I ove godine učestvovalo je nekoliko plesnih grupa iz Sombora, ali i jedna iz Subotice. Jump, naravno kao organizator, plesna grupa Inana iz Sombora, orientalni ples, plesni klub Rava Grand Dance iz Sombora i, kao što sam najavila, iznenađenje iz Subotice, naši gosti Boombox Studio Subotica. Koncert je imao i svoj humanitarni karakter. U toku ove večeri napravili smo i malo neku humanitarnu akciju, prikupljamo novac za našu sugrađanku Anastaziju, tako da eto tokom večeri nadamo se da će naši roditelji, naša publika donirati koliko može. Na samom kraju koncerta učesnike i goste čekalo je sjajno iznenađenje. Doći će Deda Mraz, on je kao šlag na tortu, bit će paketići, svašta nešto, tako da bit će zanimljivo svakako.